Ajde, pomogni Bože, da rodi loza kao što rođala i do sad. Da smo živi i zdravi, da se skupljamo u zdravlje i veselje, da niko nikog ne vređa, da da Bog zdravlje, sreću svima pa i nama. Tako je. Donesi vina krčmarice, rumeno kao tvoje lice, daj da pijem, tugu da razbijem, srce me boli, hoće da izgori. Paraćinski vinogradari obeležili su svoju slavu Svetog Trifuna. Ovde na padinama Karađorđevog brda okupljaju se svake godine da prvi put zarežu svoje čokote, nazdrave za sreću i dobar rod, a i da se, kao što je red, provesele. Oni koji rade uzeli su slobodan dan, za svaki slučaj. Đaci su opravdano odsutni sa nastave, a ni stariji se danas neće štedeti kada su pesma, hrana i piće u pitanju. Valja se na Trivundan. Sveti Trifun je zaštitnik naselja, čuvar vinograda i useva od pošasti štetočina. U našim krajevima zovu ga još i zarezojilo, jer se po tradiciji orezuje vinova loza i tako simbolično priprema za novi vegetativni ciklus. Slave ga i gostioničari. Veruje se da ovim danom završava zima i počinje proleće. Po predanju, Sveti Trifun na ovaj dan pobija ugarak u zemlju kako bi sneg počeo da se topi i zima ustupila svoje mesto proleću. Pošto snega nema ni u tragovima, izgleda da je Sveti Trifun ove godine to obavio ranije. Moramo da vodimo računa kako, koliko oksa ostavljamo rodnu granu da bi imala rod kako treba za ovu sledeću godinu, koju se nadamo da bude još bolja od prošle godine. Za zdravlje, za sreću, da nam rodi, da imamo, Mihajlo, i ti još jednom sa tiljmaš. Izrazi evo te ovde. Jedan tu, e tako tu. E, bravo, bravo. Ajde, prisipite sada da ima. Ajde, prisipi tu, e tako, da nam rodi. Bravo. Neka ima zdravlje i sreće. Živi mi bili naši unuci, naslednici. Živjeli, dragi gosti, komšije, prijatelji, ovaj dan je naš tradicionalni, još jednom kažem da imamo zdravlje, sreće, berićete da ova godina donese radost i sreću. Domaćini ovogodišnje slave su Radovanovići. Dočekuju goste u dvorištu, trgnu po koju snogu uz obaveznu zdravicu, a onda obilaze vinograde da zarežu. Na ovom prostranom i lepo uređenom imanju uživaju tri generacije vinogradara. Kakva je bila prošla godina što se vina tiče, što se roda tiče? Ja sam prezadovoljen rodom, jer već unazad 6-7 godina polevam moj vinograd i voćnjak, kap po kap sam uveo, tako da sam prezadovoljen. S obzirom da je bila suša, kod ostalih ljudi to nije bio slučaj, ali evo, pošto sam ja ovde najmlađi vinogradar od svih i trudim se da uvodim neke inovacije, uopšte u celom mom domaćinstvu. Mnogi se ugledaju na mene, trudim se da to bude kako treba, zadovoljan sam rodom, ništa nije manje bilo u odnosu na pretprošlu i prethodnih godina. I koja vrsta grođa se gaje ovde? Ovde uglavnom ima prokupac, Hamburg, plovdina, imam nešto italijanski muskat, vranac, ali 90% je prokupac. A očekivanja za ovu godinu? Nadam se da će da bude dobra godina, s obzirom da nisu bili jaki mrazevi, da je bilo kako treba, navodnjavanje, đubrenje, sve mora da se uradi kako treba na vreme. Nadam se da će da bude dobro. Gospode, pomiluj nas, gospode, pomiluj nas, gospode, pomiluj nas. Današnji dan je donesu i pravlje. I kaj Bože. Treća sreća donela radost. Gospode, pomiluj nas, gospode, pomiluj nas. Oca i Sina, Svetog Duha, amin. Voj me Oca i Sina, Svetog Duha, amin. Voj me Oca i Sina, Svetog Duha, amin. Po obavljenom zarezivanju loze sledi rezanje kolača uz slavsku sveću i trpezu. Važno je dobro zdravlje,
ono se prvo u molitvama i zdravicama priziva, a ostalog će već biti koliko treba. Na trpezi razne džekonije iz domaćih kuhinja i naravno vino. Nema žurbe, Sveti Trifun se slavi čitavog dana do kasnih večernjih sati. Raspoloženje će se zagrevati brzinom nalivanja čaša, razgovor, šale i smeh postajati sve glasniji, a pesma, ona će odavde sa Karađorđevog brda u nebo, da je i prepodobni mučenik Trifun čuje. Da slavimo dugačko, da nas naslede, ovi mladi naši unuci da. I sinovi. Živjeli. Živjeli. Nemo što nas gleda ko živiš dugačko. Još litar jedan, dobrog vina dajte nam mi, da počnemo pesmu složno svi. Jer kad su nama pune čaše, pa da se naras meše s naše, čaša vina srce puno svima. Još litar jedan, dobrog vina dajte nam mi, da počnemo pesmu složno svi. Bravo!